Nađa, što si ti baš dobila iz biologije? Pa Elena, kako se ne sećaš, dobila sam trojku. Trojku? Pa koliko si učila, kako si dobila trojku, mislim. Pa znaš da se uvek zbunim kad treba da odgovaram. Da, ti se tako uvek zbuniš. Ajde, nemoj da budeš tužna, popravit ćeš sljedeći čas. Naučit ću te ja sad. Stvarno? Samo si se oko tih glupih matičnih ćelija zbunila. Ajde, sad ćemo to nas dve da naučimo lepo. Dobro, hvala ti puno. Ništa uvek. Ne, pusti mi ranac, pocepa će se, pusti! Ostavi mi ranac! Pusti mi ronac! Ups, kako sam smatana. Ti si jako bezobrazna! Pogledaj, pocepala si ga! Ma daj, molim ti, da ti je vratno tako bilo. To ti ja nisam pocepala. Ne, nije tako bilo. Da jeste, ajde, molim ti, kao da ti je to jedini ranac koji imaš. Nađa, si dobro? Ja, izvini. Boli me noga. Čekaj. Pa pocepala si mi ranac. Ja, izvini, ušiću ti. Ja, izvini, molim te. Dobro, okej, nema veze. Izvini. Ajde, idemo. Ej, za koliko zvoni? Mislim za 5 minuta. Dobro je. Nađa, što ti nisi kupila užinu? Zaboravila sam pare kod kuće. Bez veze. Pa dobro, ješ kad dođeš kući. Za koliko zvoni? Za 5 minuta, mislim. Dobro, okej. Stižemo. Ej, pa gdje je tvoja užina? Zaboravila sam pare kod kuće. Ma dođi bre, podelit ćemo ovaj moj sandvič. Hvala ti! Ništa, evo, drži. Izvali. Hvala ti puno, stvarno si super drugarica. Dođi, nešto da ti ispričam, dođi, ajde sad da ti ispričam nešto. Slušaj, danas mi je Miloš poslao poruku na velikom odmoru i ja sam se bukvalno iznenadila. Nisam očekivala da mi on sad pošalje poruku i verujem, on meni pre nije bio uopšte sladak, nije mi se sviđa, imao neku čupavu kosu, ali sad se ušišao i stvarno je sladak i sad ja ne znam da se ja njemu sviđam. Šta ti misliš o tome? Da, o čemu? Pa jesi ti mene uopšte slušala? Jesam, ajde bre. Slušala sam te, naravno sam te slušala. Pa šta ti misliš o tome, jesi ja njemu sviđa? Da, sve kako ti kažeš. Pa jesi mi slušala ti uopšte? Naravno da jesam, mislim. Ti mene uopšte nisi slušala. Dođi da ti ispričam, slušaj. Danas mi je, verovala ili ne, Miloš poslao poruku, ja iskreno nisam očekivala da će on meni uopšte da se javi. Znaš, on primao onu tršavu kosticu, sad to šišao i stvarno je sladak. Poslao mi je poruku na velikom odmoru. Šta je pisalo, šta je pisalo? Pa ne znam sad da li da ti kažem. Ajde bre, ja sam ti najbolja drugarica, ajde. Slušaj, napisao je kako mi top stoje kikice. 100% mu se sviđa. Stvarno i ti to misliš? Da, samo je traži razlog da ti napiše bilo šta da bi se zapisivao s tobom. Pa dobro, jeste od meni možda sladak, ali nisam mi stvarno da li mi se sviđa. Da, sviđa, ti se njemu sviđa. Dobar dan, deco. Dobar dan. Izvadite papire, danas imamo 15-minutni test, provera znanja. Ej, cijela sveska mi je popunjena, ali imaš da mi daš jedan papir? Ne. Ali imaš dva? Da, treba mi ako budem pokrešila. Mislim da ćemo danas da radimo na času.
Ne znam, nadam se da će da nas propituje. Ja isto. Dobar dan, deco. Dobar dan. Izvadite papire, imamo 15-minutni test. Provera znanja. Joj. Ej, ja nemam beli papir, možda mi daš jedan, molim te. Naravno, naravno, evo imam ja dva. To, hvala ti puno. Ništa. Može jedna olovka, molim te, zaboravila sam. Naravno. Evo ti. Hvala ti, super, divna si. Ništa. Upisali vaše imena? Jasno. Danas imamo jedan veoma zanimljiv test. A to je da napišete na tom papiru sve što ste zapamtili od prošlog časa što sam vam predavao. Kako od prošlog časa? To nije u redu. Od prošlog časa. Ja sam predavao, vi verovatno niste slušali. Sada hoću da vas iskontrolišem. Pišite sve što ste zapamtili što sam predavao prošli čas. Nađa, je li ima nekih problema, Nađa? Nema. Nastavićak ima problema, ceo čas gledao moj test i pokušava prepišen, ne mogu da radim od nje. Nađa, ovo je posljednje upozorenje. Dobit ćeš jedan. Deco, ste se spremili? Jasno. Danas imamo jedan veoma zanimljiv test, znači pišete sve ono što sam vam predavao prošli čas. Pa kako je to? To nije moguće. Verovatno me niste slušali. Sve što ste zapamtili što sam ja predavao, hoću da ispišete na tom papiru. Imate 15 minuta. Dobro. Ja znam, to će biti. Gledaj, će mi poslukaj, piši, piši. Prsto, gledam. Jelena? Da li ima to neki problem, ali kada nađe nešto ometa? Ne, samo me je pitala za gumicu. Tako je, hvala ti. Ajde, dođi, da ti ispričam nešto, dođi. Hlasim. Sad je ovdje. I slušaj, znači večeras imam rođendan kod Ane. I moram da izgledam top, znači moram da se sredim savršeno. Zato što će tamo da bude Miloš i ja stvarno želim da izgledam odlično. Tako da sada ti moraš da mi pomogneš i da mi odabereš šta će da bučem. Naravno. Ajde. Možeš ovu suknicu. To je sad u modi. Dobro. I ovo. Top ćeš bude. Ali, kaljerom se ne slaža. Ma ide, to je najnovija moda, bre, ajde samo. Si sigurna? Da, bre, super, i možeš i ovu jakricu, ma super ćeš da budeš. Okej, idem da probam sve to. Evo ti jakricu, čekaj. Ajde. A šta ću da obujem? Jao, evo one tvoje duboke čizme, to ti je sada u modi. Top! Okej, idem da probam sve to, hvala ti puno! Jao, kako će večeras svi da se smeju. Elena, vidi! Bukla sam se. Top. Iskreno da kažem, možda i mogu da poverim da je ovo trendu stvarno izgleda loše. Ali imam jedan mali problem, ovo su mi je velika mi je suknja. Imam ja rešenje, čak i se. Ovo je rešenje. Vidiš ovu štipaljku? Da. Dobro, šta sa štipaljkom? Pa zakači suknju s njom. Ali šta ako mi spadne štipaljka? Ma neće bre, ti spadne. Kako znaš da nećeš, tako bude spavaš da radim? Nećeš bre, opusti se malo. Dobro, okej, čekaj da se pogledam još jednom. Vidiš kako si lepa, Bože. Stvarno mislim da je odlično, hvala ti puno! Ništa. Jao, Elena, znaš kod ove večeras idem na rođendan? Znam, kod Ane. I bit će Miloš! Da! Ajde te sredim, budeš prelepa. Da, ja sam to baš htjela ti kažem, uvek kad treba negdje tako da se sredim, ja zablokiram u glavi i ne znam da iskombinujem neku vrh kombinaciju. Znaš one tvoje sive farmerke, prelepe, njih ćeš jednu tvoju prelepu belu košulju. Može. Možem! Ajde. Sad ću da uzmem. Čekaj. Evo je, bela košulja. Ajde, idem da slači se. A šta ću da obujem? One tvoje plitke čizmice. E, odlično, top, hvala ti, idem da se obučem. Ništa, ajde. Ja, kako sam srećna zbog nje. Hvala ti puno, iskreno jako mi se sviđa ova kombinacija i stvarno mislim da će to bude izgledno rođendanu.
još samo nešto. Šta? Ovo torbica, super četvrde. Da, da, da. I je nešto od nakita što bi mogla... Okej, okej. Može. Top, vidimo kako se on slaže. Odlično, hvala ti puno, sad ću da ga stavim i idem na rođendan. Ti si najbolja drugarica, dođi da te zagrlim.